Ma naša Jugoslavija prepuna je neki čir koji se stalno puni gnojem. Kad se taj čir prepuni, lako, onda gnoj mora malo da isturi. Političkih intriga. Gle, odiš tamo, preš tekst, vratiš se nato. Ovde su jutros pronašli leš nekog lokalnog od Baše. Kaj si rekao, ne razumijem. I skrivenih tajni. Znaš šta radi, ili je vojska ili neko naš. Nova miniserija. Divljači, samo vojo.